Narod je, javljajući svoju emisiju, uništio Vučićeve partnere, takozvane opozicione lidere i njihove jadne stranke. Jedna od retko dobrih emisija Utiska nedelje. Zašto ste izdajnici prepustili u Beogradu vlast Žvaksu i njegovom kartelu? Zašto ćerka Dragana Đilasa učestvuje u pljački naroda kroz Expo? Samo studenti ili doktor Nestorović? Idemo, braćo Srbi, do sloma diktatora. Kako ste toliko mudri pa ste prepustili Beograd u junu 2024. Bukvalno ste prepustili grad. Zbog čega? Zbog Expa možda ili već. Onda bih pitala gospođu Mariniku zašto ste zahtevali rezoluciju o genocidu u Srebrenici, a niste hteli ni raspravu o genocidu u Jasenovcu. Evo, to je, po tom pitanju ste apsolutno istomišljenici sa SNS-om. Sad zbog čega? Ili imate iste gazde ili šta već? Pozivamo sve zdravo misleće Srbe i građane Srbije na Telegram kanal Građanska neposlušnost. Potrebna nam je vaša podrška. Vreme je da Srbija ustane i oslobodi se NATO i evropskih lanaca. Link možete pronaći u opisu TikToka ili YouTubea. Hvala na poverenju, braćo i sestre.